Dobre, čuje se. Čak i više nego što bi trebalo. Uključimo vreme. Uključimo još jedno vreme. Onda uzmemo flomaster koji smo zaboravili. Flomaster je gde si? Električni merni instrumenti, nova tema. And now something completely different. Električni merni instrumenti. Šta su električni merni instrumenti? Nešto nalik na ovo. Ovde, ovo je... Bio sam juče u Kragujevcu, oni iste ovakve instrumente imaju, čekajte da ga uravnam. Vidite šta na njemu piše? V, to je voltmetar. To je voltmetar sa instrumentom sa pokretnim kalemom, koji ima više opsega, ti opsezi se vide ovde. I to je nekih 60-ih, 70-ih godina bio vrhunski instrument koji je kod nas proizvođen. Dakle, oni imaju još uvek neki svoj značaj, ja ću da vam ispričam o tom značaju. Taj značaj je u širokim... u širokoj primjeni, u uređajima široke primjene, i taj značaj je teorijski. Sad ćemo da uradimo taj teorijski deo. Ali ajde da pogledamo prvo, šta su električni merni instrumenti? Električni merni instrumenti nam pretvaraju neke fizičke veličine koje smo mi definisali, na primjer napon, a ne, neću napon, počet ću od struju, napon, električnu otpornost, električnu snagu, ovde piše watt, pa možda i volt ampere reaktivni i možda još neke veličine koje će da mi padu na pamet na kraju, do kraja, zavisi koliko bude bilo vremena, koje mere te veličine, dakle pretvaraju ih u brojeve koji nam kvantitativno određuju te vrednosti. I oni su neophodni za bilo kakvu teoriju elektromagnetskog polja uvek bilo. Onaj instrument od koga ćemo da počnemo je D. Arsonvalov, Val galvanometar. I to je jedan instrument koji ima skalu i kazaljku, koji će zapravo da vam svede merenje jačine električne struje na nekakav ugao alfa. Čekaj, polako. Dakle, to je uređaj koji mi struju svodi na geometriju. Polako. Pre SI sistema postoji MKS. Ovo je od metar, ovo je od kilogram, ovo je od sekunda. To je osnov bio svih mera. Posle je to prošireno. Dakle, metar. Kako se meri metar? Dakle, evo ovako. Imate lenjir. Dakle, geometrija pa geometrija. Ovo je Power Electronics Measurements Limited. Dakle, verovatno, ne znam da li postoji još uvek ta firma. Od Rexa Davisa, on je u Nottinghamu predavao energetsku elektroniku, istu stvar koju ja predajem, a bavio se merenjima. Dakle, dužinu merite lenjirom, dakle svodite na dužinu, tu nema ništa, dakle to je potpuno direktno merenje, dakle poredite nepoznatu veličinu dužinu sa poznatom veličinom koja je talona i kažete aha, poklopa se sa ovom crticom, pogledam šta piše i to je to. Ok, šta dalje kaže filozofija merenja? Hoćete da merite masu, dakle metre smo uradili, kilogram. Ako hoćete precizno da merite, što na pijaci nikad naravno neće, nego hoće uvijek da mere na vašu štetu, zato postoji kontrola mera, kaže ovako, imate terazije. Ovde stavite merenu veličinu, a ovde nju uravnotežavate sa etalonom, a to su tegovi. Ovo je skala i kad vam se ona poravna sa referentnom tačkom sa ovom, kažete, jes, to je to. Ovo, koliko god vam delovalo kretenski, kao kretenski primjer iz osnovne škole, je primjer koji će da nam napravi poslednju temu koju ćemo da se bavimo, to su merni mostovi, jer su merni mostovi nulte metode i ovo je nulta metoda. Međutim, nulta metoda kaže da li se ja poklapam sa referencom, da li mi je ugao onoliki koliki treba da bude, konkretno u odnosu na ovu tačku merenu ugao. Dakle, opet se svodite na geometriju. Dakle, rešili smo metre, rešili smo kilograme. A šta ćemo da uradimo sa sekundama? Što se tiče sekundi, tu je situacija dvojaka. Jedna stvar koja je dugo bila u optici, prvo merenje vremena je bilo prilično velika nauka. Sjetite se da je Galilej zaključio da klatno periodično osciluje tako što je poredio ritam klatna sa svojim pulsem. Danas radimo upravo obrnuto. Merimo puls u odnosu na ritam klatna, pošto je mnogo stabilnija referenca vremena nego što je naš puls. Dakle, kako se meri vreme? Vreme se meri svođenjem na ugao, dakle na ovu stranu se okreće kazaljka na satu, vi sad gledate jedan ugao, gledate drugi ugao, iz toga ugla zaključite kada će da vas izbace sa fakulteta zato što ste predugo na njemu. Dakle, ako pogledate down to earth, vi imate
da sva osnovna merenja, metar, kilogram, sekunda, a i onda ona kasnija merenja, koja su etalonska, vi svodite na nekakvu geometriju, jer od naših čula, čulo njuha nije baš dušu dalo za merenje. Dakle, ne možete da kažete da nešto smrdi 10 na 16 jedinica. Dakle, nema te jedinice mere, dakle, nije precizno. Što se tiče buke, čula sluha, opet ista priča, kaže, ovaj je dosadan 10 na 18. Ne, on je glasan 10 na 18. Ono što najbolje nam služi za merenja, to je geometrija, odnosno vid. I takva je situacija, pogotovo dok ste mladi, to dobro služi, kad uđete u moje godine, sve teže služi, pa morate da koristite više naočara. Dakle, šta je naš cilj sad? Da jednu od električnih veličina, a ta veličina će biti jačina električne struje, konvertujemo u ugao, i to će da nam uradi Darson-Wallov galvanometar. Imate lep članak na Wikipediji o njemu. Međutim, to je samo deo priče. Drugi deo priče kaže da ja hoću da merim i volte, ohme i tako dalje. I ja ću ove volte, ohme, vate, voltampere, reaktivne, manje više da svedem na merenje jačine električne struje. I to je logika senzora. Dakle, vi imate neku veličinu fizičku koju lako merite i onda druge veličine koje želite da merite svodite na tu koristeći fizičke zakone i onda vršite merenje. Ok, da se malo galvanometar. Hajde sad da počnemo od početka, da ja prvo nacrtam magnetsko kolo. Već se napiše magnetno kolo, nikad nisam naučio kad se kaže magnetno, kad se kaže magnetsko, dakle to je totalna izmišljotina, mogu čak i da vam istoriju toga ispričam, ali drže neki do toga kad imaju preča posla pa moraju da se prave pametno. Dakle, ovako ću da nacrtam prvo jedan valjak i na to valjku će da bude kazaljka. Evo ovde, neko bude ovako nacrtano kazaljka. Čisto znate da je na tom valjku kazaljka. Nije baš valjak lepo nacrtan, ali neću da donosim šestar da bodem po beloj tabli. Ovde ću da nacrtam jedan zub magnetnog kola, ovde ću da nacrtam drugi zub magnetnog kola. Pošto sam se namučio strašno sa osciloskopom i sa ovim što ima lošu masu generatorom signala, sad je to rešeno, dakle nađen je kontakt koji nije baš bio briljantan. Šta je poenta? Poenta je da neću sad da idem u laboratoriju da vam donesem ovo, ali nešto slično već imam ovde. Tako da, sledeći put ćete da vidite baš jedno lepo magnetsko kolo, magnetno kolo, evo ga, ovako, onda to je otprilike visina, evo ovako, i evo nas ovde sa još nečim. Dakle, poprečnom granu. E sad vidimo šta je ovo. Ovo neka bude FE, meko plošće. Ovo neka bude FE, ovo neka bude FE, ovo neka bude FE. Zašto je tu napisano FE? Dakle, to je obično meko plošće koje treba samo da ima osobinu da mu je mi relativno teži beskonačnost. I ovo je visual thinking, dakle da mu je mi relativno mnogo veći od 1. Dakle, to je ono što mi želimo. Ne želimo ovo permanentno da mu namagnetišemo i materijal koji ima takvu osobinu je takozvano meko plošće. A tvrdo gvožđe će biti ovde, dakle evo ga ovde M, evo ga ovde S, i nisam ovo lepo nacrtao, malo ćemo to da povećamo, jer nije realno takva situacija, obično je to deblji bar, deblja šipka, i ovo je permanentni magnet. Dakle, početak priče je dosta tužan, treba da imate veliki permanentni magnet. Permanentni magnet prestane da bude magnet kad ga usijate, kad ga kujete i slične stvari radite, i zbog toga je obično napravljen u obliku jednog jednostavnog oblika, paralelopiped ili tako nešto, ili cilindar eventualno, ali ne baš da ga oblikujete, da ga stružete, bušite, šrafite i tako dalje, obično se samo na njega prisloni elektromagnetski deo. Ok, i šta nam to radi? Hajde da vidim sad samo da bacim pogled šta imam od literature na tu temu available. Dakle, ok, važi od ene koje su, to će da mi napravi jedno magnetsko polje. Dakle, kako će da izgleda to magnetsko polje? Dakle, nek ide ovako, od ene ka S-u, dakle B vektor, i ovde će ići ovako, B vektor. Nadam se da mu nisam promašio orijentaciju. I linije sile će da izgleda otprilike ovako. E, kad dođu ovde do kraja, pošto ovde mi je relativno veliko, ovde će malta ne pod pravim uglom, dakle, to će biti približno jednako pravo ugao, da izlete i one će da naprave u ovom procepu B vektor. Taj B vektor će ovde da nastavi pravolinijski, pa će ovde opet u približno pravom uglu, dakle približno pravo uglu, da izađu napolje, dakle evo ovako, i to će biti B vektor.
I onda posle toga će te linije sile po zakonu o konzervaciji fluksa da se zatvore ovako. I to je to. E sad, malo sam pogrešio, ali je suviše kasno da sad to menjam. Ajde neka bude da mi je magnetsko polje plavo. Dakle, zamislite da su ove linije sile magnetskog polja B vektor plave. Ne mogu sada da brišem ovu crnu, jer to će previše vremena da odnese, da snimam ponovo, nikad nećemo završiti. Dakle, evo ga, i to je B vektor. Dakle, u svakoj tački imate polje B. Ok, to je jedna stvar. Druga stvar koju imamo jeste Amperov zakon sile. Amperova sila, da tako kažem. Ili Amperov zakon sile. Koji kaže da je sila priraštne sile na jednom strunom elementu, df vektor, jednako, e sad tu neka bude jačina struje i, pa onda dl vektor, dakle to imate jedno parčence žice, što vi kažu filament. Taj filament ima dužinu dl, ovde vam ide i on je orijentisan tako da će ovako da ide dl vektor. I on se nalazi u nekakvom magnetskom polju i to magnetsko polje neka ide na ovu stranu i neka bude B vektor. Dakle, ovo sam napravio digresiju gore. Dakle, i dl vektor, dakle, to je nešto što ide na ovu stranu, krst B vektor. A B je jačina magnetskog polja, magnetska indukcija na mestu gde je taj dl vektor lociran. Ok, to je to. Što znači, kako će izgledati ova sila? Aha. I dl vektor, dobro, to krstuje, množim vektorski sa B, dakle moram da ga okrenem, štraf će da krene na gore, prema tome moja sila će biti na ovu stranu, će mi biti df vektor. Dakle, to je što zovu pravilo desnog zavratnja, ili kako ga već zovu, nema veze. Ono što će meni biti bitno, jeste da ovaj krst, ako je ugao približno prav ugao između njih, imaću da mi je df jednako d i dl. Dakle, ako je prav ugao između, dakle, algebarski gledam, to samo gledam apsolutnu vrednost te sile u smeru u kome delam. Dakle, ovo je bila vektorska rotacija Amperove sile, to je poseban slučaj, odnosno nije poseban slučaj, to je prethodilo Lorentzovoj sili, međutim, Lorentzova sila je generalni slučaj. Lorentz, ajde to da napišem, Lorentzova sila. Šta će bude kod Lorenca? Imate i električno polje i magnetsko polje, dakle bit će df vektor, je jednako, šta? Jednako je e vektor puta q, e vektor puta q, plus, evo ovo, i dl će biti q, d, q, pardon, df će biti, ne, put se zapetlja ku Lorentzovu silu, sad ove diferencijale moram da sredim, neko bude sila koja deluje na jednu česticu koja se kreće, to će biti f vektor, što je e vektor tačka q, dakle to smo već rešili, to smo koristili kod osciloskopa by the way, a ovde će biti q v vektor krst b vektor. I ovo q puta v će nam kod ampera da pređe u i dl vektor. To se lako izvede, dakle to kad imate više na električnih čestica i tako dalje. Dakle, ovo je bila priča oko Lorentzove sile, pa ta Lorentzova sila, kada nemate električno polje, a uglavnom nemate, u ovakvim uređajima se svede na Amperovu silu i ta Amperova sila na ovaj način je prikazana, odnosno na ovaj način. Makes no difference, dakle, ono što mi treba, treba mi ovo ovde. Dakle, ovo mi je bitno i to pod uslovom da je između dl vektor i b vektor ugao prav. Dakle, da ova dva zaklapaju pravo ugao. To je to, ništa više. Vaši. I nacrtano je magnetsko polje. I sad, šta ću ja da uradim? Sljedeći korak je da ja uzmem i da napravim to i dl vektor. Dakle, kako ću da napravim i dl vektor? I dl vektor ću da napravim tako što ću da uzmem nekakav drugi flomaster, na primjer, šta smo koristili ovde? Ima crvenog, nema crvenog, dakle, ovo mi više ne treba. Dakle, Lorentzova sila i priča oko nje mi nije bitna. Mislim, ima smisla da pogledate malo šta je Lorentz radio u fizici i kakvim se stvarima bavio, može da bude interesantno. E sad,
B vektor kuda ide, to vidite, to vam kaže plava. Dakle, ovako, praktično pod pravim uglom, dakle, tu mi je B vektor. I ovde će mi biti praktično B vektor. To sam već označio. E sad sledeće stvari. Ja ću ovde da napravim na ovom valjku namotaj. I to će biti namotaj gde ću da imam N navojaka. Dakle, navojak je jedan turn, jedan krug, a namotaj je kad sve njih namotate. Dakle, kada više puta napravite navojak. I sad tu ću da pustim struju. E, tu struju ću da označim po pravilu, nećete verovati, strela. Ovo je, kao što vidite, strela. I sad kad strelu gledate s ove strane, dakle kad ona odlazi od vas, ja sad dajem to, vi vidite rep od strela. Taj rep od strela nije trokraka strela kao ovde, nego će biti rep od strela ovo. Dakle, rep od strela ovaj znači da strela ulazi u table. A kada strela izlazi iz table, tada vidite samo vrh od strela, evo ga vrh od strela, ok, strela vrh, i tada ćemo da stavimo tačkicu. To ste već verovatno učili jedno 30 puta na osnovu elektrotehnike, pisali hemijskom olovkom i tako. Dakle, pošto je u pitanju namotaj, a taj namotaj izgleda kako, imate srećem jedan rastureni instrument, isto je napravila Iskra kao i onaj prethodni, to je iz doba SFRJ, i sada, evo ga, kako izgleda taj namotaj, sad bi ja ovo vama pustio da kreće se kroz salu, to se vidi ovde. Gde se vidi, Bože mi pomozi. Koliko možete da vidite, ne možete se vidjeti, nema dovoljno svetla tu, čini mi se. Dakle, to se nalazi ovde. Ovde se nalazi opruga i nalazi se namotaj. Nešto može možda da se vidi ovako, možda vidite namotaj, ali deluje mi sumnjivo. Ništa, šta je tu je, to je ono što mogu da vam pokažem. I sad, pošto namotaj, kako je namotavano, dakle, kako ću da označim sad to, pa dobro, što da sve simetrično potpuno mi sve jedno ne moram da mislim, ali ovako, dakle, ide B krst DL, dakle, B krst DL, hop, neka ide ovako, aha, dobro, da ga poravno sa njim, evo, ovdje će da budu krstići, a ovdje će da budu tačkice, dakle, tako će da ide struja. I ta struja, mi ćemo da označimo sa I. Ok, to je to. I tih navojaka ima N, dakle, ja sad naglašam da ima N navojaka sa tom strujom. Šta mene interesuje? Mene interesuje električni moment sile. Dakle, šta znači električni moment sile? Kako su to čudno spakovane reči u tu čudnu rečenicu? Dakle, mene interesuje koliki moment sile nastaje kao posledica amperove sile. Kaže ovako, dobro, oni se nalaze i ovako i onako u pravom uglu. Dakle, oni su pod pravim uglom. Prema tome, gde će da deluje? Dakle, kako ono beše? Beše da je df vektor jednako čemu? To je jednako i dl vektor krst b vektor. Dakle, i dl vektor će da bude u tablu. Krst b vektor, dakle, ja treba da ga rotiram ka b vektoru, hop. Dakle, to će da bude upravo suprotno od onoga što sam hteo da uradim. Dakle, to će da ide na ovu stranu, će dakle da se okreće. I ako se okreće na tu stranu, sila će da ide na ovu stranu. Samo ovako da je označen to. Ovako će da deluje sila df. A šta će bude ovde? Pa potpuno ista stvar, samo što kada izvršim rotaciju ovoga, to će da ide na gore. Eto, ovako će da ide df vektor. Ok, i to smo završili. E, kada smo to završili, taj df vektor i ovaj df vektor, postavlja se pitanje šta radimo dalje sa tim. Dakle, ja sad gledam, to je spreg sila, koliki je moment sile koji nastaje kao posledica delovanja amperove sile na taj namotaj. I se kaže ovako, to je prilično jednostavno. Dakle, prvo, šta imam? Ovo što sam nacrtao u preseku je zapravo valjak. I to je najužasniji deo ovih predavanja, crtanje. Dakle, evo, otprilike će ovako nekako da izgleda taj valjak. Taj valjak ima svoj poluprečnik, to je poluprečnik gde se namotaj nalazi, eto. A ima svoj prečnik koji je D. Dakle, odavde do ovde će da bude D. Dakle, R znamo šta je, dakle, ovde ovako. Neka bude R, a neka ovo ostalo bude D. Da ne bude zabavne šta je R, šta je D. Onda mislim da sve je prilično pravoljivski. Onda, ovo ovde, dužina valjka, će da bude, nije baš paralelno nacrtano, L, tako. I hajde da vidimo sada kako izgleda sila.
Dakle, ja imam, dakle, kosinus ugla mi ne zna, sinus ugla mi ne znači ništa, dakle, to će sve da bude pod pravim uglom. Dakle, ja imam silu F1, koja potiče od jednog filamenta, od jedne žice, koja će da bude, aha, I, struja, puta L, puta B. Ok, to je to. Dobro, to je jedna sila. Naravno, ona ima sa druge strane drugu silu, dakle, ovo će da bude F1, a ovo će da bude sila F2. F2 će da bude potpuno ista sila, zato što one prave, po intenzitetu, one prave spre. Dakle, F2 će da bude jednako I L puta B. Ok, to je to. Koliki je moment sile koji prave ove dve sile? Dakle, jedna žica, jedan krug, jedan turn koji prave. Moment sile je jednak. 2 puta sila I L B puta, dakle, I puta L puta B, puta prečnik, poluprečnik, dokle deluje ta, gde deluje ta sila, R. Da, ovo je prilično interesantno sada. E sad, pazite ovo. Dakle, koliki je taj moment sila od jednog navoda? Dakle, to, od jednog navojaka, to je ovo. Dakle, to će da bude M, MA. A M svih navojaka, M namotaja, će da bude jednako 2R I L B puta N, pošto ih ima N komade. Dakle, ja imam N, ovde sam nacrtao 2, međutim, u nekom opštem slučaju imam N. N. I sad, do čega to dovodi? Ajde ovako, prvo, čemu je to M jednako? Ajde prvo malo da sredimo. 2 puta R, ovo vam je diametar, to je prečnik, D. Onda imam D puta L. Dakle, to je totalna geometrija. D puta L puta B puta I puta N. Sada ćemo malo čudno da grupišemo sve ovo. D puta L. Šta mi je D puta L? Pa D puta L vam je površina poprečnog preseka ovog valjka. Dakle, to mi je ova površina. Ovako. A kada to pomnožite N puta, dobijete opet nekakvu površinu. Ali D puta L vam je nekakav fluksić. I njega ću da napišem kao malo fi, ili da ga napišem, da vas ne buni to, da ne mislite da je u pitanju fazni ugao, napisat ću ga kao veliko fi, ali ću staviti indeks 1. Okay. To fi 1 je fluks koji prolazi kroz jedan, ako je magnetno polje uniformno i tako dalje, kroz jedan navoj. Kad to pomnožite sa n, dobit ćete n fi 1, i to n fi 1 neću da zovem fi n, nego ću da ga zovem ukupnim fluksom kroz taj namotaj i označit ću ga sa fi 0. Dakle, moment sile koji ja pravim je fi 0, a to je fluks koji prolazi kroz namotaj, koji pravi taj moment sile, puta sama sila. Dakle, što sam ja uradio? Sjetite se šta je moj cilj. Moj cilj je da na neki način napravim od struje ugao. Ja sam sada od struje napravio moment sile. To je prvi korak. Dakle, ovo mi je prva jednačina. Dakle, nije mogu da označim brojem 1. Sljedeći korak je da od tog momenta sile napravim ugao. Kako ću ja da napravim ugao od tog momenta sile? Ugao od momenta sile pravim tako što znam da imam mehanički item koji je problem u celoj priči, a zove se spiralna opruga. Evo spiralna opruga. I ta spiralna opruga postoji, ima nekakvu ravnotežu, je tako? Ok, to je to. A koliki je moment sile koju pravi spiralna opruga? Pa spiralna opruga pravi moment sile M, opruge, M opruge, ok, neka bude MO, ovo neka bude ME, električni moment. Dakle, sad izmišljam oznake, električni moment je φ0i, a moment opruge će da bude jednak, jer se sjećate one obične opruge koje je izgledalo ovako, da to Feder, i onda ste uvek pričali da vam je sila F jednaka minus K puta X, je tako? Ako ga izvučete, uvek teži da vrati nazad taj X. Dakle, M opruge će ovde biti jednako minus i to će biti analogno sa linearnim Newtonovim zakonima, dakle sa linearnim kretanjem, bit će minus D puta alfa.
Okay. Eto, to je to. Dakle, ovo je moment opruge koji postoji. E, onda postoji još jedan moment. Taj moment je isto kočeći moment, a to je MD, što će reći damping moment. Taj damping moment je moment prigušenja i on zavisi od trenja. I što je veća brzina, obično ne zavisi zapravo od trenja nego od otpora vazduha. Dakle, što je veća brzina kretanja, to vam je taj otpor veći. Naravno, otpor usled vazduha zavisi od kvadrata brzine. Međutim, u ovim laminarnim strujanjima i malim brzinama to nećemo, zanemarimo kvadrat, kažemo da linearno zavisi. Dakle, M damping će biti minus P puta D alfa po DT. D alfa po DT. Ok. I onda imate jednačivo kretanje, dakle taj damping, dakle to mi je moment prigušenja. Ja ću posle da se malo bavim tim momentom prigušenja, a to posle nije tako posle. Dakle, i sad šta imam? Imam momente koji deluju na tu osovinu koja ima neki moment inercije. Taj moment inercije će biti ovo. Dakle, ovo će biti jednačina 3, ovo će biti jednačina 2. Zaboravio sam da ga umerišem. A glavna jednačina, jednačina kretanja, kaže ovako, j d2 alfa po dt kvadrat je jednako zbiru momenata koji deluju po toj osovini. A taj zbir je me plus mo plus m, pošto sam ovo e pisao malo, onda ćemo i ovo d da napišemo malo, neko bude md. Dakle, imate moment opruge, damping moment, moment prigušenja, i imate električni moment koji zapravo jedini pokreće celu stvar. Jer moment opruge bi sve vratio u ravnotežni položaj, damping moment bi samo prigušivao bilo kakvo kretanje i jedino kretanje proizvodi električni moment. Dobro, ovo za sad se slaže. E sad, žao mi je, ali ovu lepu sliku koju sam sa silnom mukom nasrtao moram da obrišim jer mi treba tabla. Dok ja brišem tablu, imali pitanja? Pitanja? Ok. Sad, šta je naš sledeći cilj? Sledeći cilj nam je da ustanovimo kako se kreće kazaljka. Dakle, jednačina kretanja kazaljke vam je zavisnost alfa od t. Dakle, alfa od t vam je funkcija po kojoj se menja, kreće kazaljka i to u zavisnosti od pobude, a to je struje. I ajde da napišemo jednačinu. Dakle, j d2 alfa po dt kvadrat je jednako sumi momenta. Ti momenti su fi nula i, koji je najvažniji u celoj priči, pa onda ide minus gušitelj p d alfa po dt, p d alfa po dt, pa onda ide još jedan, to je moment opruge, minus d puta alfa. Ok. Sad vidite, ovo kakva je jednačina? Ovo je linearna, obična, diferencijalna jednačina prvog reda, ali da li je ona homogena ili nehomogena, onda je nehomogena. I ovo je dosta važna stvar, jer bilo koje oscilatorno kolo ima istu jednačinu ovakvu koja ga opisuje. Dakle, to vam je veza između fizike, nekakve mehanike i električnih kola. Dakle, ajde da razdvojimo malo te promenljive. Da mi sve što je sa alfa pređe na levu stranu. Znači, j d2 alfa po dt na kvadrat, pa će biti plus p d alfa po dt plus d alfa d jednako fi nula. Čekaj, još uvek mogu ovo da pretvorim u fi nula. Važi? Fi nula puta i, pardon, fi nula puta i, fi nula puta i. Zaboravih i da napišem lapsus, ovdje sam suviš umoran. Jel ima još negde? N fi 1 je fi nula, to je u redu, fi nula puta i, to je korektno napisano i to je to. Ovo ovde će da bude izvedeno jednačinom, dakle ovo će da bude jednačina 4. I ovo je finalna jednačina u celoj priči koja se zove jednačina 5. I sad da se vi pitate zašto ja vama pričam istorijske instrumente i zašto ovo uopšte može da bude važno. Hajde vidimo sad sledeću stvar. Prvo, da proučimo kako funkcioniše merni instrument. Funkcioniše tako što očitate ugao alfa,
kada se kazalka nalazi na nekom određenom mestu. Ovo ovde je zapravo ugao alfa. To što ste vi taj alfa očitali u voltima, to mi je pitanje graduacije. Dakle, vi zapravo ste merili ugao alfa, pa je neko rekao atomu, u alfa odgovara 17 volti, dakle udarim tačku ovde koja mi je referentna i kažem tu je 17 volti. To se zove etaloniranje instrumenta. Dakle, poređenje sa etalonom. Dakle, to je suština. Da merim alfa, alfa mora da bude konstantna. Prema tome moram da se nalazim u ustaljenom stanju. Dakle, d po dt i d2 po dt kvadrat su operatori koji će da postanu nula kada se nalazim u DC-u. Dakle, učit ćete kola za male signale, pa ćete učiti DC analizu. DC analiza kaže, svi izvodi po vremenu su jednaki nuli. Sve je konstantno. Od pre velikog praska, pa do onoga što će da bude jednog dana, šta god bilo, to je sve konstantno. Naravno, to je iz Platonovog sveta ideja, ali bez obzira na to, to smatramo da je sve konstantno. Happen to be like that. Ništa, ne menja se, ne menja se. D puta alfa je jednako fi nula puta i. Odavde dobijete da je alfa, vaše skretanje kazaljke, jednako fi nula kroz d puta i. Već sad bi trebalo da vam pokažem neke instrumente i to će da bude malo teže. Dakle, u čemu je problem? Problem je u tome što ja ako sam poprkao neki znak i nešto krenuo neki plus u minus, nema nikakve veze, sad smo došli do rezultata koji nam treba i mi dalje radimo s ovim. Sve ovo to ostalo može da se sredi. U principu, ja sam se čak potrudio da relativno to i sredi. Dakle, ovo vam je skretanje vaše kazaljke u ustaljenom stanju. I na ovaj način vi ste pretvorili struju, jačinu električne struje, u ugao alfa i to vam je radio Darsonovalov galvanometar. Dakle, to galvanometar je po Luigiju Galvaniju, a manje ste učili, Luigi Galvani i Alessandro Volta se vrlo nisu podnosili i bilo je tu različitih sporova između jednog i drugog, imate čak i knjige koje se bave tom tematikom. Ok, ovo je bio DC analiz, međutim postoji nešto još što se zove tranzijent. Zašto postoji tranzijent? Pa, možda da se čudilo, šta koga briga u svemiru za prigušenje koje pravi vazduh dok se jedna kazaljka kreće kroz vazduh? Koga to može u svemiru da interesuje? Međutim, postoji razlog za to. Razlog je prigušenje. Zato što nehomogena diferencijalna jednačina, koja je rekao prvog reda, ovo nije prvog reda, ovo je drugog reda diferencijalna jednačina, molim vas, ispravite to prethodno, molim vas, editujte ovaj video i promenite, to je diferencijalna, linearna, obična diferencijalna jednačina nije prvog, nego drugog reda, ne homogena, moja greška. Valjda sam umoran sada, pa sam rekao prvog reda. Dakle, tranzijent, šta kaže tranzijent? Tranzijent kaže, mene interesuje kako zavisi alfa od t, kada ja primenim nekakvu funkciju i od t. Dakle, to je ono što nam zanima. To je inače analiza električnih kola. I sad, kako ću ja to da naći? Kako vam to mogu da naći? Pa to mi je rešenje diferencijalne jednačine. Dakle, imam nekakvu i od t, imam ovde alfa od t i šta ću vidjeti? Tu imate dve stvari. Jedna stvar je prinudni odziv, to je ono što nastaje kao odziv na i od t. I druga stvar je sobstveni odziv. A to je odziv koji kolo ima usled početnih uslova ako nema nikakve popuste. Dakle, sad ću da pogledam prvo kako izgleda sobstveni odziv. Sobstveni odziv kaže ovako, analiziram korespondentnu homogenu jednačinu. D2 alfa po dt kvadrat plus p d alfa po dt plus, šta veše, d alfa je jednako nuli. I tu jednačinu šta rešava, pošto ova jednačina može da se, mogu da se superponiraju rešenja. Dakle, ako imate neku funkciju alfa 1 od vremena koja zadovoljava ovo, i ako imate drugu alfa 2 koja zadovoljava, to njihova linearna kombinacija će takođe da zadovoljava. Zato što je linearna diferencijalna jednačina, pa vam je svaki operator tu linearan i onda možete da dobijete beskonačan broj funkcija koje zadovoljavaju ovu jednačinu. Od tih beskonačno neke će nam biti bitne, to jest jedna će nam biti bitna, a kako ćemo da izdvojimo, vidjet ćemo malo kasnije. Koje je rešenje ove diferencijalne jednačine? Rešenje ove diferencijalne jednačine je da je alfa jednako nekakvo veliko a e na st. Pa ćemo da vidimo šta će, kuda će nas to odvesti. Zašto biram takvu funkciju? Zato što funkcije koje su eksponencijalne imaju osobinu
da njihov izvod pripada istoj klasi funkcija. Naravno, to važi i za trigonometrijske funkcije. Ali ajde da počnemo od eksponencijalnih, jer znamo da trigonometrijske mogu da se tretiraju kao poseban slučaj eksponencijalne funkcije po e, Eulerovoj formuli e na j teta je jednako kosinus teta plus j sinus teta. Ups, nije nula, nego sinus teta. Ovo je wishful thinking, jer sinus nula je nula, pa bi onda svi brojevi bili realni. Međutim, nije, nažalost, takva situacija. Dakle, to je to. E sad, sledeći korak je da vidimo kuda nas vodi ova pretpostavka od osko. Dakle, Eulerovu formulu ste učili 35 puta, dakle nemam šta ja tu da pričam. I sad uzmem i kažem ovako, alfa sa tačkom, to vam je po definiciji d alfa po dt je jednako s a e na st. A alfa sa dve tačke je po definiciji d2 alfa po dt kvadrat, što je jednako, pa izdiferencijamo ovo, dobijemo s na kvadrat, a e na st. Dakle, ovde dobijem j puta a puta s na kvadrat e na st plus p puta a puta s e na st plus d puta a puta e na st da je jednako nula. Ovo treba da važi za bilo koje t, pa pošto treba da važi za bilo koje t, vrlo često ovo nst neće biti jednako nuli, prema tome možete da ga sklonite odavde. Ako ste to sklonili, možete da sklonite i a ove. Dakle, to je nekakva konstanta. I onda dobijete da je j s na kvadrat plus ps plus d jednako nula. Ovo ovde vam je karakteristični polinom. I taj karakteristični polinom će vam reći kakav je odziv. E sad, moram malo da prođem zbog tog karakterističnog polinoma i priča na cela stvar. Danas, dakle, gde smo? Karakteristični polinom, koliko je S1, 2? S1, 2 je jednako. Vidite dosta važna stvar, a to je minus p. Plus minus koren iz b na kvadrat minus 4ac, dakle to će biti p na kvadrat minus 4jd. Kroz 2j. Ok, to je to. Šta se ovdje? Pa vidite, šta možete da dobijete od pola? Dakle, p smatramo da je veći od nula, dakle, koeficijent prigušenja je veći od nula. Ovdje imate koren iz p na kvadrat minus nešto. Prema tome, minus p će da vam dominira nad tim korenom. Prema tome, izvesno vam je da za bilo koje p koje je veći od nula, vama polovi, dakle, ovi koreni S1 i S2, će u ovoj sravni da se nalaze sigma i od omega samo u negativnom delu S2. Druga stvar je pitanje diskriminanta. Ako je diskriminanta p na kvadrat minus 4jd veća od nula, u tom slučaju imate dva pola koji se nalaze na realnoj osi. Jedan će biti ovde, drugi će biti ovde. Taj slučaj ima mnogo spor odziv. Dakle, vama će kazalika, dakle, da uđe sporo u ustaljeno stanje, da će imaš to. Druga stvar je, druga mogućnost je da vam je p na kvadrat minus 4jd jednako nuli, odnosno, naš damping u tom slučaju je jednak 2 korena iz jd. Ovo je dosta važan slučaj i u tom slučaju imate poklapanje polova na realnoj osi. I onda posle toga šta se događa kada imate da vam je u trećem slučaju, dakle ovo je prvi slučaj, ovo je drugi slučaj, ovo je treći slučaj, u trećem slučaju imate da vam je p na kvadrat minus 4jd manje od nula i taj slučaj nećemo želiti nikako jer dobijete par konjugovano kompleksnih polova i onda vam treba jako veliko vreme da se stabilizuje sistem. Dakle, ajde sada da vam to označim u različitim bojama. Dakle, ovo ovde je treći slučaj. U trećem slučaju imate par konjugovanih kompleksnih polova. U drugom slučaju, evo ga ovde drugi slučaj, vi imate polove koji se nalaze nužno na realnoj osi. I u prvom slučaju, koji je neke boje, evo ovako,
tako je. Dakle, ovo će biti prvi slučaj. U prvom slučaju imate dva pola koji su ovakvi. Ok, to je to. Šta nas zapravo interesuje? Vidite, uglavnom, kada uključujete neki merni instrument, njega uključujete na nekakvu struju koja izgleda ovako. I prvo ste sve povezali i struja i ima nekakav heaviside odziv. Ok, to je to. Vaš odziv alfa, ovo je vreme te, vi biste želeli da to alfa izgleda na isti način. Dakle, naš wishful thinking je cilj da alfa izgleda ovako. Ova struja koju merite je struja veliko i. Onda će ovo alfa biti fi nula sa d puta veliko i. Fi nula sa d puta veliko i. Međutim, vi nećete da pređete u ustavljeno stanje trenutno, nego će biti nekakav odziv. E, taj odziv zavisi od slučaja. I u slučaju da imate magenta, da bude ovo ljubičasto, imat ćete odziv koji će imati jedan pol koji je beskrajno spor. Dakle, odziv će da izgleda ovako, neće nikada preskoči, ovo će da ide sporo, da konvertira. Dakle, treba vam veliko vreme da kazaljka uđe u ustavljeno stanje. S druge strane, imate, koja je ovo boja bila? Sajan. Drugi slučaj, taj drugi slučaj ću da ostavim za kraj, ajde da nacrtamo treći slučaj. Treći slučaj, ništa, onda posle toga imate nagli rast, pa onda oscilacije koje se relativno sporo prigušuju. Dakle, oni će da se ustave na iste vrednosti, međutim, kazaljka će da oscile, da aleluja, neko duže vreme. I imate treći slučaj, a treći slučaj vam je optimum. Dakle, kada sam se polovi poklapaju, nećete imati overshoot. Dakle, ovo ovde se zove overshoot. I imat ćete optimalno prilaženje prema ustaljenom stanju. Dakle, koji je naš favorit slučaj? Naš favorit slučaj je drugi slučaj. I u tom drugom slučaju vi tačno znate koliko će biti P. Dakle, vi želite da napravite na neki način da vaš damping koeficijent, onoliko koliko vi možete da utičete na njega, bude 2 korena iz j puta d. U tom slučaju, vaš odziv ima S1 koji je jednako S2, dakle S1 je jednako S2, i to će da bude, diskriminanta ispadne, minus P kroz 2 j. Ok? Ja sam baš umoran sada kad ovo snimam. Dakle, ovde mi je falilo jednako. Dakle, S1 jednako S2, što je jednako minus P sa 2 jata. Ok. I sad, kako ću ja da... Čekajte, nervira me kad je ovako loše napisano. S1 jednako S2, što je jednako minus P sa 2 jata. Tako. Sledeći korak jeste, a šta mi to zapravo znači? Koja je dimenzija fizička S1 i S2? Recipročna vrednost vremena. Dakle, ja ću da kažem ovako, ja ću sad da definišem nešto, tau, to ću da zovem vremenska konstanta, njega ću da definišem kao 2 j kroz p. I to će da se zove vremenska konstanta. Okej? To je to. A šta imamo dalje? Dalje imamo kako će da izgleda odziv u ovom slučaju. U ovom slučaju pojavit će se sekularni član, pa će vam alfa od t biti jedna. Nekakva konstanta, dakle sobstveni odziv će da se sastoji iz konstante koju ćemo da zovemo alfa 1 plus alfa 2 puta t, to je sekularni član alfa 2 puta t, puta e na minus t kroz tau. Zato je namerno tau definisano bez minusa, dakle da bi bilo na minus t kroz tau. I ovo će to vanish away, dakle to će da nestane kako vreme prolazi. Vama je cilj da to nestane što je moguće pre. Dakle, vama jako odgovara da vremenska konstanta bude kratka i onda čim malo prođe vreme, ovo bude jako velika vrednost t kroz tau, eksponencijalna funkcija odmah nestane i time ste završili odziv od početnih uslova. Dakle, ovo je sobstveni odziv. Ili odziv usled početnih uslova.
I imate prinudni odziv. Taj prinudni odziv smo već odredili. Evo ga ovde. To je partikularni mašin. Dakle, to je plus fi nula sa d. Fi nula, nije se, jeste fi nula sa d puta i. Dakle, ovo fi nula sa d puta i je ono što ja želim. A ovaj sobstveni odziv mi je tranzijent kroz koji želim da prođem što je moguće brže. Da bih brzo prošao kroz taj tranzijent, ja moram da postavim damping na ovu vrednost i kad postavim damping na ovu vrednost, a to rade projektanti instrumenata sa pokretnim kalemom, u tom slučaju ja imam optimalan prilaz ka ustaljenom stanju, ka rešenju. Ako vas interesuju ovakve stvari koje su diferencijalne jednačine, ja ću da vam predložim na edX-u kurs, edX, koji je za džabe, dakle nemojte ništa da ako je plaćeno da gledate, a tu je radio, pisao je Paul Blanchard. Da li sam to već rekao, ne znam. Imaju tri kursa diferencijalnih jednačina, 1, 2 i 3. Ja sam ih završavao, možete da ih nađete kod mene na sajtu i meni su se jako dopali, dosta brzo prođete kroz to. Sad, naravno, postavlja se pitanje, dobro, a što ja vas gušim sa ovim? Što sam ja vam ovo uopšte pričao? I da li će iko ikad od vas da koristi ovakve instrumente? Dakle, instrumente s voltmetre ovakve. Vrlo verovatno ovaj voltmetar niko od vas neće koristiti, mada možda i hoće. Ima on svoje prednosti, ali su dosta retki danas. Za što se koristi ovo? Vama digitalni zapis je bio jako popularan za merenje vremena. Tada su bili oni sedmosegmentni displeji, kad sam ja bio u osnovnoj školi, kad su se pojavili prvi digitalni satovi, dakle ovako, pa je bila dvotačka, pa je bilo ovako nešto, i onda se mislilo da je to ultra fancy, da ljudi ne moraju više da gledaju kazaljke, nego da samo čitaju sedmosegmentni displej. Praksa je pokazala da je svet otišao potpuno suprotno i neočekivano stranu. Dakle, analogno pokazivanje vremena, ovo je elektronski sat. On bi mnogo lakše nego što ima analogno pokazivanje, bio napravljen sa nekakvim displejem sa tečnim kristalom. Međutim, ljudima mnogo više govori analogna informacija o vremenu koje je ugao. Gde vas ne interesuje koliko je to tačno sekundi ili milisekundi, nego vas interesuje da imate osjećaj, a, približava mi se, ne približava mi se. Pogledajte brzinometre na kolima. Da li bi oni mogli da budu digitalni? Naravno. Oni vrlo verovatno čak i jesu digitalni, ali je prikazivanje analogno. Da vi imate osjećaj, jeste puno, nije puno. To je ono što vama treba. I kada je potreban aktuator koji će da vam neku fizičku veličinu pretvori u ugao, tada se Darsenovalov galvanometar kao instrument koji vrši indikovanje jako puno koristi. S druge strane, želeo sam da vas provedem kroz rešavanje, izvinjavam se još jednom što sam napisao prvog reda, ovo je drugog reda diferencijalna jednačina, jer imate što se odmah i vidi, ali sam hteo da vas provedem kroz diferencijalne jednačine drugog reda, jer oscilatorna kola su vam kola drugog reda i to je nešto što se vodi kao prilično elementarno znanje. Da li vi imate dempovan sistem na osovini jednog mernog instrumenta ili imate oscilatorno kolo u elektrotehnici, to je potpuno ista stvar, jer ih opisuju iste diferencijalne jednačine. Dakle, to je cilj koji sam hteo da vam pokažem i hteo sam da vam kažem da je slučaj karakterističan kada imate repeated roots, kada imate ponovljene korenje polinoma i kada imate pojavu sekularnog člana ovog alfa 2 puta t, da vam je taj slučaj od posebne važnosti, jer tada imate najbrže približavanje ka ustaljenom stanju i nemate overshoot. Nastavit ćemo sa pravljanjem voltmetara, amperemetara i ohmmetara sledeće nedelje.